Pozdrav svima, dobrodošli u novi kontakt. U večerašnjem kontaktu razgovarat ćemo o jednom udruženju koje realizuje kako humanitarne, tako i edukativne aktivnosti, o njihovim novim projektima, ali i onim koje su radili u prošlom periodu. Večeras sa mnom je direktor tog udruženja, Udruženja Svetionik, Mirza Aličković. Mirza, dobrodošao. Bolje vas našao i hvala na pozivu, Nusreta. Hvala tebi što si došao i drago mi je što ćemo večeras pričati o Udruženju Svetionik, obzirom da ono broji veliki broj volontera. Dosta mladih ljudi je aktivno uz pomoć tih nekih projekata koji se realizuju kroz Svetionik u svojoj zajednici i smatram da je to možda jedan od najvećih poduhvata Svetionika. Pa naravno, sama činjenica da puno mladih ljudi je deo Svetionika, to je nekako da kažem i najlepša stvar u Svetioniku. Ali nekako svi kad vide da se realizuje neka aktivnost, možda ne razmišljaju o pozadini te aktivnosti, to jest nekako kako sve to kreće, na koji način se to realizuje, šta je sve potrebno da bi se neka aktivnost realizovala, pa ćemo večeras možda pričati i o tome, jer ja smatram da je vrlo važno da ljudi, to jest javnost, zna da nije lako realizovati čak ni neki manji projekat, a kamoli neke veće koji su bili u Svetioniku. Jedan od većih projekata jeste Doniraj stipendiju, o kojem ćemo također pričati, ali koliko god da to zvuči nekako naivno i lako, nije lako, znam i iz nekog sopstvenog iskustva i sigurno da vrijedi da se javno sa tim upozna, jer nekako sigurno da i ti još uvijek imaš strah kad se realizuje nešto, da li će se dobro realizovati i kako će sve to ići i slično. Pa naravno, mislim, svaka akcija, svaka aktivnost, svaki projekat zahteva određen trud, određen rad i ovako sa jedne strane neka to je aktivnost koja traje samo jedan dan i ljudi misle kao tipa pa dobro, to je samo jedan dan, a ponekad zahteva 2 mjeseca pripreme za taj jedan dan, ali bitno je samo da ako volite to što radite, kod nas je možda sreća da kogod radi u Svetioniku ili volontira radi ono što voli i to je možda nešto što rijetko ko može da se pohvali da radi posao koji voli i mislim da je to nekako i uspjeh svega toga. Ti si inače, profesija ti je da si informatičar, jeli? Jeste, informatičar, inženjer informacijnih tehnologija. Ali si se opredijelio da budeš u nevladinom sektoru, to jest da vodiš jednu organizaciju. Je li ipak to ono što ti voliš ili je ovo za šta si studirao i šta si završio tvoja ljubav? Pa moram da kažem da obe stvari volim i ovamo s jedne strane i programiranje ili bilo šta što ima veze sa informatikom, a s druge strane i rad u nevladinom sektoru, ali u jednom trenutku sam morao da se odlučim šta ću da budem, šta ću da radim u budućnosti, u smislu jer ako radiš 2 stvari, i ako obe te stvari voliš, ako ih radiš obe u isto vrijeme, onda ne možeš da radiš kvalitetno. Bar nekako iz iskustva, meni se bar iz mog iskustva je takva činjenica bila da ako radim 2 stvari, jer sam jedno vrijeme pokušao da radim i u Svetioniku i da radim bilo šta vezano za programiranje, desilo se to da onda ni jednu ni drugu stvar ne radim kako treba. Jer bude opterećen sa jedne i s druge strane i onda je došao trenutak gdje sam možda morao da se opredelim da li ću da budem u nevladinom sektoru ili u programiranju. Ja sam se odlučio za nevladin sektor i mislim da je to bila jedna od boljih odluka u životu. Ali zašto? Mislim, ne sad zašto u smislu da je to sad nešto pogrešno, nego šta te je nateralo na to da se odlučiš za nevladin sektor? Pa znate, obzirom, mislim, izvini što te prekidam, opšte poznato je da neko ko radi tipa sajtove ili se bavi tim nekim stvarima da stvarno dobro zarađuje, ali ti si se odlučio za nešto što je sa nekom manjom zaradom. Naravno, ima tu puno nekih super trenutaka, ali šta te je privuklo kao vame? Pa malo prije smo govorili, rijetko ko ima priliku da radi ono što voli. Meni je zaista to bilo mislim, jedan sam od retkih da može da radi posao koji najviše voli na svijetu i nekako već možda 15 godina unazad sam u Svetioniku kroz različite neke aktivnosti i mislim da je to najviše uticalo, taj ljubav da radim sa mladima, da radim nešto što je korisno za zajednicu, jer nekako ako se bavite samo programiranjem, vi možete da doprinosite zajednici na način da možda zaradite
radite, ne znam, da imate dobru platu, onda s druge strane da donirate na neki način, ali nekako bit deo te mašine koja radi tu, koja to sve pokreće ili koja bude deo svih tih aktivnosti je zaista nezamenljivo. Obzirom da malo pre si rekla da organizacija Svjetionik ima i taj humanitarni rad koji je jedinstven, a sa druge strane i omladinski rad sa mladima, tek tu je jedna posebna priča i jedno posebno zadovoljstvo, tako da mislim kogod je radio sa mladima zna da to zaista i pokreće i nas same, a ima puno posla. Pomenuo si da postoji taj humanitarni edukativni rad. Šta podrazumijeva humanitarni rad u Svjetioniku? U Svjetioniku konkretno, pa mogu da kažem da smo se u Svjetioniku u humanitarnom radu, to su bile neke prve aktivnosti koje smo krenuli da radimo, od toga da smo kao možda nas 15-20 entuzijasta krenulo da prikupljamo možda neke namirnice ili da skuplja novac, da obezbedimo neke osnovne humanitarne pakete sa osnovnim životnim namirnicama za socijalno ugrožene porodice i to su, eto da kažem, to je bila prva aktivnost koju je možda Svjetionik realizovao za zajednicu. I nekako sad tokom godina, odnosno ovih 10 možda godina, 15 koliko već postojimo, imali smo puno akcija, različitih humanitarnih, ali već se to profilisalo na to da svakog meseca imamo podelu za otprilike do 100 socijalno ugroženih porodica. Pored toga trudimo se... Podelu humanitarnih paketa. Jeste, podelu humanitarnih paketa. Otvorili smo humanitarni butik koji se zove Pazar na dar, gde oni sa svojim članovima porodice mogu doći jednom nedeljno i uzeti bilo šta što im odgovara u tom butiku, a sa druge strane također jednom nedeljno građani iz Novog Pazara ili šire mogu doći, donirati polovno čuvanu garderobu ili pak imamo dosta slučajeva da vlasnici butika ili iz fabrika donesu svoje artikle, garderobu, farmerice, obuću, tako da je asortiman raznolik i zaista bude super atmosfera kad vidite da jedna porodica sa svim svojim članovima dođe tu, odabere ono što njima treba, a ne ono što mi mislimo da bi njima trebalo. Tako da svakako može izabrati sve što se njima sviđa. Naročito je to aktuelno, evo sad bližimo se Kurban Bajram, naročito je aktuelno da svi mi volimo da za Bajram obučemo nešto novo i nekako je to kod nas postala tradicija, eto, ovo je isto i način da njima to omogućimo, da i oni imaju taj svečani trenutak. I to je stvarno fenomenalno. Znam da generalno uvijek pred praznike bude pun butik bude i taj butik je postao opšte poznata priča u cijeloj Srbiji jer je nekako jedinstvena priča i super stvar i znam, a ti opet potvrdi da kroz taj butik sad trenutno funkcionišu samo mladi ljudi, to jest volonteri. Oni sređuju butik, oni sortiraju odjeću, oni dočekuju ljude koji žele da doniraju i također dočekuju ljude koji žele da preuzmu nešto za sebe. Pa i to je najljepši deo. Mislim, eto, mora se vratiti, rekla si da je to stvarno jedinstvena priča o humanitarni butik u Srbiji, tako da mislim da ne postoji televizija sa nacionalnom frekvencijom da nije pratila tu priču, a sa druge strane i lijepa stvar je to što bukvalno samo volonteri, to su ljudi možda od 15 godina do 25-27 godina, tu svakodnevno neko humanitarnom butiku. Nama se, eto, sad prvi put i desilo od poslednje 3 godine da smo bili prepunjeni, u smislu da nismo mogli ni jednu jedinu stvarčicu više da preuzmemo, jer su ljudi toliko donosili da je kapacitet bio popunjen u potpunosti i onda smo morali da stopiramo akciju na 2 nedelje, da sve to sredimo, dole imao jedan podrum koji je totalno neiskorišćen, onda smo napravili jednu akciju, hoću da kažem, oni su napravili jednu akciju, ti mladi ljudi, da se očisti i taj podrum i onda smo sad imamo duplo veću kvadraturu i već sad za koji dan pozivat ćemo porodice da mogu da dođu, da preuzimaju, ali eto sve zahvaljujući tim mladim ljudima, volonterima koji su tu bukvalno svakog dana, neki sređuju, neki prelažu tu robu, drugi pozivaju te porodice da dođu, daju termine, da ne bi došlo ne možemo poznati sve u jednom terminu, već moramo podeliti u nekoliko termina, tako da zaista to fenomenalno funkcioniše. I drago mi je što si spomenuo cijel taj proces u stvari realizovanja, doniranja ili poklanjanja garderobe. Isti taj proces postoji kad je u pitanju podjela humanitarnih paketa gdje
svako ko se bavi tim poslom mora prvo da intervjuiše porodice kojima je potrebna pomoć, da ih obiđe, da vidi, da uzme njihove podatke, da uzme njihov broj telefona, da ih pozove, onda posle da traži sredstva za kupovinu tih humanitarnih paketa, da formira humanitarne pakete, da nosi humanitarne pakete i sve je to zapravo veliki posao. I nekako žao mi je što se ne priča o tome, kao što rekoh na početku, jer generalno treba pohvaliti sve one koji se bave tim humanitarnim radom. Čini mi se da je on najteži. Pa naravno, evo mi se, ako smo pokrenuli tu temu, ja moram reći da u organizaciji možda imamo 2 ili 3 zaposlena, ostalo su sve volonteri, ljudi koji rade na osnovu volontiranja. I sad ceo taj proces najlakše je neko da dođe da donira ili da odnesemo nekom taj poklon, odnosno taj humanitarni paket. Ceo je proces akcija, odnosno ceo splet akcija mora da se desi da bi došlo uopšte do bilo kakvog doniranja. Od toga nama se svakodnevno prijavljuju porodice, s druge strane često se dešava da nam ljudi iz svog komšiluka ili prijavljuju svoje rođake koji znaju da su u lošoj finansijskoj situaciji. Sad, nije dovoljno samo prijaviti ili ako neko dođe i prijavi se. Sad mi imamo jednu bazu podataka između 500 i 600 porodica u Novom Pazaru, ali i to moramo da klasifikujemo na osnovu prioriteta u smislu ako imamo sad 100 paketa, imate 500 ljudi na tom spisku, mora se napraviti onda ko su prioriteti da dobiju taj paket i u smislu da ako jednom uđete u proces humanitarne pomoći, da se ne desi da ste dobili ovaj mesec pa onda 5 meseci nema niko da vam donese paket, nego se desi ako jednom uđete, ne izbacujemo vas iz tog kruga donacija, osim ako se poveća broj donacija, onda ubacujemo neke nove porodice i dodajemo. I to je zaista je težak posao, jer kod nas je mnogo teško, skoro je nemoguće proveriti zaista stvarnu situaciju u kakvoj je koja porodica, ali opet s druge strane tešimo se time da kome god damo, mislim da ne možemo pogrešiti, ali opet naše da se trudimo da nađemo prioritete, svakako su nam prioritete žene koje su bez muževa, koje su ostali sa malom decom, da kažem samohrane majke, zatim stariji ljudi koji su trenutno možda nesposobni za rad ili i da hoće da rade, nemaju gde, jer ko će sad da zaposli možda neko koji ima 70 godina, niti su oni radno sposobni, ali spletom okolnosti, raspadom Jugoslavije i slično, mnogi oni su ostali bez penzijskog osiguranja, mnogi od njih nemaju penziju i zaista bude poražavajuće kad vam dođe čovek ili žena od 70 godina ili 65, nebitno, da pruži ruku, da traži pomoć, a ovamo s druge strane možda pola svog života pošteno radilo u nekoj fabrici. Tako da zaista nije lako, zahteva jedan veliki proces, ali uz pomoć mnogih mladih ljudi koji su tu i koji konstantno dolaze, mislim da nekako izlazimo na kraj sa time. Eto, pomenuo si to da je izuzetno teško kad neko dođe da traži pomoć i podršku. Kroz rad sigurno si upoznao mnoge slučajeve u našem gradu, u našoj zajednici, kao i što su mladi ljudi koji su pri udruženju, ali i pri svim ostalim udruženjima koji se bave humanitarnim radom. Koja je za tebe bila možda najteži trenutak ili najspecifičnija porodica ili slučaj da ti je ostao u sećanju? Ovo te pitam zbog toga što sećam se, jednom smo radili jednu akciju sa mladim ljudima koji su krenuli sa nama i dok smo obilazili porodice koje inače znamo, sa kojima se srećemo svakog meseca i slično, ti mladi ljudi su ostali zatečeni i sećam se njihovog komentara, mi nismo znali da ovakvi slučajevi postoje u našem gradu. I nekako čini mi se da koliko god da mi mislimo da svi znamo koliko ko ima, šta, kako, kome treba pružiti podršku, ko može da se snađe i slično, opet ima dosta ljudi koji zaista ne poznaju situaciju u svojoj zajednici. Nebitno je li to Pazar ili neki drugi grad ili neko drugo mesto u Sandžaku. Nekako dosta smo neinformisani s te strane zbog brzine života i svega toga. Uvijek može se naći opravdanje. Ali bih voljela sad od tebe da čuje možda koja je najspecifičnija porodica nekako za tebe. Pa zaista ih ima puno, rekao sam malo pred, imamo spisak od 500 porodica, naravno da su imali slučajevi gde te nešto malo više pogodi, nešto manje i slično. Mislim, evo da se vratim i na ovo što si rekla poslednje, da zaista malo
malo ljudi razmišlja o tome ko zaista nema, jer zaista je puno ljudi kojima je potrebna pomoć i mislim evo svako sebe može da zapita evo da li ja sad ako hoću da podelim 10 humanitarnih paketa, da li znam odmah ovog trenutka 10 porodica gdje bi poneo. Mislim da većina ne bi znala, ali to je sad može da bude upitno i nama samima zbog čega ne vidimo te porodice. Često i govorimo našim volonterima kad dođu ili bilo ko da se okreće oko organizacije, da bude tu, pitamo ih da li u vašem komšiluku ima neko, da li ima neko od vaših rođaka, jer mi često imamo puno rođaka koji su oskudni, ali nekako smetnemo to suma, ili imamo puno u komšiluku ili u našoj ulici, našem kvartu, nemoguće je da nema tih porodica. Meni se isto, evo i danas mi se dešava da otkrivamo neku porodicu koja je možda, druga ulica od moje kuće ili je bukvalno u mojoj ulici, evo poslednja porodica jeste bukvalno u mojoj ulici koju nisam znao, dugo godina se bavim time. Hoću da kažem da to je sad apel na mene samog, da ne smemo, da se desimo da krenemo od tog starta. Start je naša porodica, naši rođaci, komšiluk, pa tek onda mi treba da idemo da rešavamo taj problem u svijetu i da menjamo svijet, u ovom slučaju da možda pomažemo i da menjamo Novi Pazar ili da budemo od pomoći građanima. Tako da, to bi možda bilo, malo sam se vratio na tu temu, da bi bilo super da svako od nas, ako ne od sad krene da razmišlja na koji način bi mogao nekom da budem na usluzi, odnosno da pomognem, a od porodice meni je definitivno da kažem najznačajnija porodica jeste porodica koja ima 13 članova i gdje su od tih 13, 10 su ometeni u razvoju. I nekako oni, kako god da se okrenemo, mislim da su takve porodice najveći prioritet. Iz razloga oni nisu krivi što su ometeni u razvoju. Oni sebi ne mogu da pomognu. Oni kakvi god uslovi da budu za njih, oni će da žive u tim uslovima, jer niti znaju za bolje, a verujte, ponekad možda ni ne znaju za bolje i onda nekako budu deo toga i njima je lijepo, stvarno, njima je super tu, ali oni su da kažem, nama na odgovornost, društvu su na odgovornost da brinu o njima, jer oni ne mogu od sebi da brine. Oni su poraz ili uspeh nekog društva ako vidimo da imamo takvu neku porodicu koja ima 13 članova, da li ćemo da ih pomognemo ili nećemo, ili jednostavno da prolazimo. A njih je nemoguće ne vidjeti, jer to je 13 porodica na jednom mestu u jednoj manjoj kući, tako da oni su mi ostavili i od početka i najveći utisak, ali i danas mislim da konstantno ne smijemo niti njih da zaboravimo i uvek se vraćamo njih. Evo upravo imamo jednu akciju gdje je baš 10 volontera iz organizacije sad uzelo pokrenulo akciju da im renovira kuću i da im, u smislu da im renovira kuću na taj način da će svako od njih da iskoristi svoje društvene mreže, svoj story, da objavi slike, naravno da ne imenuje nikog od njih, nego čisto da se prikaže kako je to unutra i da pozove u ljude, ajde koliko ko može, da im nešto malo renoviramo, sredimo, namirimo, šta god, i čisto da možda učestalimo obilazak njih, čisto jednom nedeljno ili 2 puta nedeljno da se gleda, da se vidi kakva je situacija, da li treba nešto dodatno da im se kupi, jer oni to sami ne mogu. Fenomenalno. Kad si pomenuo to da su mladi preuzeli na sebe da odrade tu akciju za renoviranje kuće, prije nego što smo krenuli ovaj podcast, rekao si mi da učesnici Balkanske omladinske škole, koja je edukativni program u sklopu Svetionika, sad oni preuzimaju na sebe neke aktivnosti koje će realizovati u sad ovom budućem periodu. Koje su sve to aktivnosti osim renoviranja kuće? Pa evo samo, čisto da upoznamo, Balkanska omladinska škola je škola koja je namenjena za studente i cilj Balkanske škole jeste razvijanje kritičkog razmišljanja kod mladih, ali i briga o zajednici. Kroz učenje ili proširivanje njihovih znanja iz humanističkih i društvenih nauka, jer nam je cilj da svi studenti, obzirom da su nekako vezani, konkretno su vezani za svoju struku, ako neko studira arhitekturu, on hteo, ne hteo, 4 godine njegov fokus je arhitektura, možda ili predmeti koji su vezani za arhitekturu, a nam je cilj da prikupimo malo uspešnije studente
okupimo ih na jednom mestu i ponudimo im mogućnost da čuju predavanje od različitih uspešnih i jako poznatih predavača iz celog regiona, iz Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine i Turske, da nekako dobiju o svim nekim oblastima iz društvenih nauka, od umetnosti, pozorišta, ekonomije, pokretanje biznisa i slične stvari, da nekako budu to studenti koji su opšte informisani o mnogim stvarima. Ali fenomenalno. Mislim, kažem fenomenalno zbog toga što znam dosta ljudi koji kroz studije, dok studiraju, pogotovo ako studiraju u svom gradu, jednostavno osim studija ništa dalje nisu videli, to jest nisu bili na neke dodatne edukacije, nisu čuli nešto van svog tog studiranja, ukoliko je što reče ti, ukoliko studira arhitekturu, on nikad nije bio na neki seminar tipa o nekom pitanju iz filozofije, o nekoj temi iz psihologije i slično. I nekako to je super miks. Ako pričamo o umetnosti, o kulturi ili o glumi ili pozorištu i slično. Tako da eto, to je jedan set, da kažem, obuka i predavanja koje nekako želimo da ojačamo njih kao ličnosti, kao intelektualce buduće, odnosno kao budućnost ovog grada. Tako da to je projekat koji se održava u isto vreme u 7 zemalja u regionu. Mi ispred Srbije realizujemo to ovde u Novom Pazaru i nekako evo, ovo je 4. godina i svake godine to bude zaista uspešno. Već 2 godine dobijamo nagradu da kao najbolje realizovana balkanska škola od svih 7 zemalja, ali uvek tu nešto fali. I ove godine smo došli na ideju da ubacimo jedan novu aktivnost u okviru tog projekta, a to je da studenti, osim toga što imaju svakog meseca obuke kako pokrenuti možda kako pokrenuti firmu ili neko preduzeće ili šta bi možda bilo, kakva bi to bila priča uspešna da se pokrene ovde ili šta bi oni to trebali da urade, do toga kako javno nastupati, kako napisati neki članak ili esej ili iskazati svoje mišljenje na društvenim mrežama ili za neke novine. Došli smo na ideju sad kako od njih napraviti da budu svesni svoje zajednice i da budu na usluzi svoje zajednice. I onda su sad oni podelili u 6 timova i zadatak je bio da svako od njih realizuje neku akciju koja je korisna za zajednicu. Tako da su imali jednu nedelju, 2 dana, pored toga što smo im obezbedili treninge za to šta je to lokalna zajednica, kako se pokreće aktivnosti, akcije u lokalnoj zajednici. Od toga malo pre si rekli, ljudi svi misle da je to sad neka aktivnost koja se eto tek tako desi. Mi često navodimo primjer, evo sad mi održimo ovde neko predavanje za njih, mi moramo da predvidimo da li će tu da se kupe sokovi, gde će da stoje čaše, da li će da ima baner pozadi, da se donese tu taj projektor, to su sve te neke sitnice gde to izgleda kao nešto bezazleno, a sve to mora da se pripremi da bi došlo do toga. Možda mesec dana pre toga moramo da ugovorimo termine sa svim profesorima, da zakažemo kako bi oni dobili mesec dana napred agendu, kad će šta da se dešava i to sve zahteva određene napore. Sad i nama isto bio cilj, ajde vi radite neke aktivnosti za vašu lokalnu zajednicu i da prođu kroz proces i planiranja i realizacije akcije, jer eto, to je sad ove godine bilo 40 ljudi. I prethodne 3 godine svaka balkanska škola imala između 40 i 50 učesnika, to je za sad možda 200. Zamislite da vi imate 200 učesnika koji sutra mogu samostalno da pokreću bilo kakve aktivnosti. Od toga, da li su to humanitarne aktivnosti ili možda neke zagovaračke aktivnosti u smislu, ajde hoćemo da nezadovoljni smo nečim u našem gradu ili nezadovoljni smo nečim u našem fakultetu ili hoćemo da pospešimo nešto. Tipa često ljudi kažu kod nas ima slabo kulture ili nema dovoljno određene oblasti, nije zastupljeno. Pa ajde, vi je pokrenite. Vi je to realizujete. Tako da, eto, 2 ekipe su uzele da jedna će da renovira i da sredi kuću od jedne porodice i sad kad kažem renovira, tu sad ne mislim sad će oni tu da sruše njima kuću, da napravi neku navu, 5 spratova i slično. Dobro, ne podrazumevamo to renoviranje. Da. Možda neki podrazumevaju, ali mi ne. Ne, nego ljudi uvek gledaju te neke mega projekte, to se treba na neki 50.000 eura, to sve caklija, to su sve neki skromni budžeti, odnosno počinje se od nule. Hajde, koliko mi možemo da prikupimo para ili možda da svako od nas podijeli
na svojim mrežama, profilima i eto, čisto da skupimo neke stvari, da im kupimo na ove krevete ili da im neko donira, da se obiđu fabrike, restorani, bilo ko, neko će donirati novcem, neko u robi, u garderobi, šta god, i onda će se dobiti jedan super kutak za tu porodicu. Tako da smo uzeli, jedni su uzeli njih, drugi su uzeli jednu ženu koja živi isto sama u jednoj staroj kući, koja sama to ne može sebi da obezbedi. Treća ekipa je pokrenula aktivnost koja se zove Sportom za humanost, mislim da je tako bilo, ali cilj je da naprave jedan turnir, mislim da je u pitanju košarka i odbojka, da okupe sportiste, da svako svojom nekom participacijom ili učešćem na tom turniru da doprinos. Sad prikupljeni novac će otići za neko udruženje koje se bavi brigom ili dece ometene u razvoju ili možda će to biti udruženje slepih i slabovidi. Oni su to, mislim, sve te aktivnosti su prepušteni njima, još uvek ne znam detalje. Mi smo tu samo kao neki mentori da gledamo ukoliko oni kažu ovdje nam treba pomoć, ovdje smo se zaglavili, da možemo da im pomognemo. Jer to je cilj, da oni prođu kroz ceo ciklus i planiranje realizacije. A kako su oni prihvatili taj deo? Fenomenalno. Znači, ja sam čak i bio i skeptičan da li će oni svi hteti da učestvuju, da budu deo toga, jer svi opet, ja mislim da još par dana taj ispitni rok, oni su već pre možda nedelju dana krenuli sa tim aktivnostima i zaista, znači, to je jedna mašina od tih mladih ljudi koji zaista fenomenalno su krenuli. Mislim da će to sve uspešno da realizuju. Hoće sigurno, mislim, evo sad dok sve to pričaš i to kad kažeš šta u stvari, kad kažemo renoviranje, šta će zapravo oni da odrade i slično, nekako čini mi se, naravno, završit će oni to sve ako Bog da, ali nekako sama činjenica da će oni da upoznaju te ljude kojima je potrebna podrška i da će oni da upoznaju malo bliže stanje u našoj zajednici je uspeh. Pa naravno, plus... Verujem i to je projekt. Pa kako, oni su sad sami, da kažem, ambasadori tih ideja da se pokreću neke akcije. Svako od njih ima svoje društvo koje sigurno može pokrenuti ili preneti im tu ideju. 10% da to bude uspešno tog projekta gde svako od njih prenese neku ideju kod svojih vršnjaka je zaista više nego dovoljno da bi se možda pokrenuo taj talas možda nekih lijepih ideja ili lijepih aktivnosti projekata koji bi mogli da se rade u zajednici, a za koje s jedne strane ti ne treba neki veliki novac, samo želja da se radi za zajednicu, odnosno za dobrobit našeg okruženja. Sigurno. Sad pričali smo dosta o toj humanitarnoj strani, ona je nekako uvijek i nekako je glavna tema u Sandžaku, uvijek nekako dođe do toga kad god je nešto nekom potrebno, cijeli Sandžak skoči, imamo jako dobru dijasporu i uvijek je nekako podrška iz te strane prisutna i zanemari smo ovu priču o edukaciji, to jest o edukativnom dijelu u Svetioniku, šta sve on podrazumijeva i koji su to projekti koji su u okviru tog edukativnog dijela. Pa ima puno projekata kada je u pitanju edukacija. Mi smo, evo malo pre smo pomenuli Balkansku omladinsku školu. Drugi deo jeste projekat, odnosno program koji se zove Tvoja stipendija. To je program gde se stipendiraju studenti, a sa druge strane omogućuje im se set obuka za njihovo lično usavršavanje. Od toga kako pokrenuti preduzeće ili kako napisati CV ili kako aplicirati negde za posao, kako aplicirati negde za neku internacionalnu stipendiju, javni nastup, debata, bilo šta što mislimo da je neophodno za njihovo dalje usavršavanje. Tako da mislim da su ti edukativni projekti i rad sa mladima još veći izazov od svih ostalih aktivnosti koje uopšte mi u organizaciji radimo. Nekako, s jedne strane, vi imate rješenje kad radite humanitarnu stvar, imate porodicu koja je u potrebi ili osobu, nađete sredstva i pomognete. A sa druge strane, kad imate mnogo mladih ljudi, opet Novi Pazar i ceo Sandžak je možda da se kaže mesto gde je najveći broj mladih ljudi možda u Evropi ili stopa prisutnosti mladih ljudi, tako da je veliki izazov radi sa njima, jer ako uzmete obzir da nezaposlenost je velika, imamo puno sad studenta koji imaju diplome i osnovnih i master i doktorskih studija, ali nemaju posla, onda mladi samim tim
padaju u neku vrstu, da kažem, depresije i nekako budu ravnodušni. Mislim da je to najpogubnije za jedno društvo, da ti mladi budu ravnodušni, da misle da nema nikakvog boljitka, a ne shvataju da su oni u suštini ta snaga koja može da izazove promene. Tako da, družeći se sa tim mladim ljudima kroz ovaj program Tvoja stipendija, zaista upoznajemo fenomenalne, da kažem, decu, studente, srednjoškolce. I eto, moram reći da sa stipendiranjem je Svetionik krenuo možda od svog početka i krenuli smo možda sa 5-6 stipendija, da bismo kroz program koji smo nazvali Tvoja stipendija krenuli pre možda 5 godina i krenuli smo možda sa nekih 20-30 stipendija je to krenulo. Već sljedeće godine je bilo, ne znam, 80, pa 160, pa 200 i nešto. Do toga da smo ove godine došli do cifre od 430 studenta i srednjoškolaca i osnovaca koje stipendiramo. Tako da je to zaista bio broj koji uopšte se nismo ni nadali, ni sanjali, ali to je pokazatelj, upravo malo pre si povezala to sa humanitarnim delovanjem u Sandžaku. To samo pokazuje koliko su naši privrednici, koliko naša dijaspora želi da pomogne i da ulaže u naše mlade ljudi, jer 430 stipendija, veruj mi, to je ogroman broj. Ja nisam verovao da će to dođe do tog broja. Sigurno je bilo straha pre realizovanja tog projekta. Pa kako ne, mislim, nama je bilo, mi smo evo ove godine kad smo pravili kampanju, naš cilj je bio 250 stipendija i to nam je bilo kako ćemo uspjeti plus da obezbedimo 250 stipendije, a sa druge strane kako raditi sa 250 ljudi, kako svima njima obezbediti kvalitetnu obuku, jer nama je najlakše da kažem, evo, dobili ste stipendiju, kraj priče. Ne, nama je cilj da svakog mjeseca organizujemo set obuka za što mislimo da je njima korisno, što znači da ako je njih 250 u ovom slučaju, jer imamo i 190 osnovaca, sa osnovcima trenutno nemamo mogućnost da radimo obuke sa njima, već čekamo da budu srednja škola pa da radimo tad sa njima. Evo, svakog mjeseca organizujemo od 6 do 10 obuka, radionica, predavanja različitih oblasti, gdje oni sami kažu, evo, ovog mjeseca ćemo da idemo na veće dokumentarnog filma, gledamo, prošli mjesec je bio socijalna dilema, kakav je uticaj socijalnih mreža, dok ovog mjeseca imamo ekonomiju, uticaj religije, imamo predavanje iz psihologije, odnosno šta je to govor tela, onda cilj nam je da nekako i sa te psihološke strane otvorimo i jedno savjetovalište za mlade gdje bi oni mogli da dođu ukoliko su u nekoj nedoumici ili bilo kakva pomoć da im je potrebna, da mogu da nam se obrate. Tako da, eto, to je sad, eto, možda da kažem i da najavim jedan novi projekat Svetionika gdje će kroz savjetovalište za mladi moći nekako da nam se više približe i da mi više shvatimo njihove i probleme i potrebe. I zaista sam bio zapanjen činjenicom. Mislio sam da je kod nas i dalje psihoterapija ili bilo šta je sa psihoanalizom ili savjetovalištem, da je to kod nas i dalje tabu tema. Ali ne biste verovali. Mi kad smo samo pokazali inicijativu da želimo da to otvorimo, istog dana nam se možda 20-30 ljudi prijavilo što se otvori i ja želim da dođem na seansu. Eto da kažem, i to otvoreno pred svim tu svojim kolegama, hoću da kažem, tolika je potreba za time, tako da, eto, to je jedna nova stvar koju bismo želeli. Ali to je fenomenalno, to je čisto pokazatelj da neko ne želi da stagnira, već želi da ide napred, želi da se reši tog nekog izazova koji ima u svom životu, što je stvarno super. Mislim, nekako čini mi se da i dok radiš i deluješ u svojoj zajednici, najteže je biti, ono što si pre rekao, depresivan i najteže je biti u nekoj stagnaciji gdje misliš da ništa ne možeš, da ti ništa ne ide od ruke, da nikako ne ide, da nekako sve što odradiš ne valja ili eto završio si i diplomirao si i magistarski si odradio i doktorirao i slično, nemaš posao, ali opet s druge strane stvarno treba da se pogledaju sve te neke aktivnosti koje kako Udruženje Svetionik tako i ostala udruženja realizuju, pogledati te mlade ljude, priključiti se na neki način i vidjeti da ok, završio si to što si završio, ali kako možeš s tom diplomom ili sa nekom drugom aktivnošću da doprineseš svoje zajednice, sigurno će to da probudi mlade i da im makne, otkloni tu depresiju i stagnaciju. Naravno, mislim, mi živimo sad, eto da kažem to, u 21. veku i slično kako se to kaže, ali nekako nama je stvarno cilj jer nekako je ovdje u Srbiji ustanjeno mišljenje, državni posao je najbolji.
Da. Tipa, tu je sigurice, ne znam, ako dobiješ posao za stalno... Pusti korijen i to je to. Jeste, pustiš korijen, zaposliš se tu i ne moram ništa da radiš. Ali to, mislim, nama je cilj da im pokažemo da je to pogrešno razmišljanje. Nemojte da čekate da vam država nešto omogući ili da vam da, ili da čekate da vam neko nešto obezbedi. Zbog toga sam malo pre rekao, organizujemo razna predavanja iz ekonomije, upravo zbog toga pokrenite sam svoj biznis ili imamo često i panele sa uspešnim pričama. Dovodimo ljude koji su uspešni u svojoj oblasti, mlade ljude koji su pokrenuli ili neki svoj biznis, ili rade online, ili su obišli pola Evrope za džabe, u smislu bez jednog dinara. Imamo isto članicu koja je bila u Japanu, isto totalno besplatno. Šta je bilo potrebno? Prijavi se. Kod nas nekako, većina tih mladi ljudi bude u fazonu kao, gde ja? Šta ima ja da se prijavim? Neće mene. Ona je tu iz Pazara, primalo si Srbije 7, ona je dovoljno bila da se prijavi, poslala svoj CV i otišla u Japan. Isto je to koji za sve ostale grade bilo da je neko studira u Nici, u Pizi, Francuskoj, Turskoj, gde god. Znači, bitno je da se aplicira i da verujemo da to može da se desi. Također isto dovodimo ljude koji fenomenalne stvari realizuju online, nisu mogli naći posao ovde ili su možda našli, a napustili su ga i posvetili su se tom online biznisu, da li je to programiranje, grafički dizajn, statistika, što je god, engleski jezik, ali čisto želimo kroz te uspešne priče da im kažemo, evo to su mladi ljudi, vaši vršnjaci, lepo zarađuju, nisu čekali da im država obezbedi posao ili da se zaposle negde državno, jer sad imaju i lepše radno okruženje, bolju platu i rade ono što vole. Mislim da nema što bolje od toga. Definitivno. Samo nekako potrebno da se osnažimo, jer mnogo je teško izaći iz te neke komfort zone. A komfort zona je sigurno to, bar je meni takvo mišljenje, ok, završit ću studije, zaposlit ću se, što kažeš ti, da li u nekom državnom tom sektoru ili ne znam, škola, šta god, i tu ću da radim koliko, 30-40 godina i onda ću da odem u penziju i to je to. Mislim, stvarno svaka čast svakom ko radi i te poslove u smislu, sigurno i zaista svi oni doprinose svojim poslovima, ali ukoliko to ne možeš da odradiš, stani, ima dosta mogućnosti. Naravno, kod nas je nekako zapostavljena činjenica neformalnog obrazovanja. Mi i dalje živimo da je ključ svega formalno obrazovanje, u smislu da ti završiš fakultet, da završiš školu i slično, ali sad nekako dosta mladih ljudi u svijetu, mislim da kažem, nekako i diplome su i prevaziđene. Sad vi ako hoćete da dobijete neki posao iz programiranja, niko vas ne pita da ste vi završili informatiku ili bilo što, nego će samo da vas pita šta ti znaš da radiš, da će ti testi ili ćete odbaviti neku praksu i to je to. Znači, ali ne govori vam, nemojte da završavate. Idite u školu, ne govorim u smislu da nije samo to dovoljno. Sad malo pre sam rekao, zapostavlja se neformalno obrazovanje. Kod nas, upravo zbog toga nam je fokus i poslednjih nekoliko godina to neformalno obrazovanje upravo unutar organizacije. Mi ne možemo da utičemo na formalno obrazovanje. Formalno obrazovanje to je jedan ogromni državni aparat koji jako sporo ide zbog različitih licencija, akreditacije i slično. Ne može da ide u korak sa vremenom. Upravo je nama cilj da kroz to neformalno obrazovanje pružimo njima dodatne veštine koje će da ih učine konkurentnim na tržištu. Zato da te kažem da ispričaš najsuper primjer. Evo primjer, imamo jednog istog stipendistu koji je završio ekonomiju i zaposlio se u jednoj prestižnoj kompaniji u Srbiji. I sad ja ga zovem jedan, baš ove godine, kao nisi obnovio dokumenta, 4. si godina, imaš pravo na stipendiju, zbog čega nisi? Pa je kao super što si me zvao, ja želim da moju stipendiju doniram nekom drugom, jer ja sam se zaposlio, sad radim u toj multimilionerskoj kompaniji i tako da sad mi je tu super i meni stvarno bude drago i čisto me interesuje kako je došlo do toga, kako se zaposlio i on govori, pa znaš kako, ja kad sam se zaposlio, prvo što sam pitao ovog šefa, što baš mene ste odabrali. On je rekao, pa znaš kako, mi smo svi kandidati, bilo je preko valjda 100 kandidata, svi kandidati su imali ekonomski fakultet i niko se nije izdvajao. Mi smo bukvalno svaku aplikaciju gledali po možda
5 sekundi. Pogledam, završio ekonomski fakultet, šta dodatno? Nema ništa, idemo dalje. Kad smo uzeli tvoj, kaže CV, imao ekonomski fakultet i ovamo brdo nekih obuka, radionica, ne znam, seminara koje si završio, ovo je vredno pažnje. I možda još 5-6 takvih i sličnih je bilo i od svih tih stotine kandidata, nas 3-4 smo se izdvojili i onda naravno su oni uzeli 3-4, tu se posvetili 10-15 minuta da pogledaju, da vidimo kakve obuke je obišao, šta je radio, kakvi seminari, a to je baš student koji je prošao možda većinu obuka koje smo mi pružili unutar organizacije, tako da kaže da obuke koje sam ja pohađao kod vas i koji sam, kad god bi čuo da postoji negde neki seminar, bi se prijavljivao, su me kvalifikovali u odnosu na sve moje studente koji su možda imali ili bolji prosjek ili sličan prosjek od mene, da se ja zaposlim. Jer sad i poslodavci gledaju da se nekako izdvojite iz mase. Tako da, eto, to je jedan fenomenalan primjer koliko je bitno to neformalno obrazovanje. Sad ako čujete, sad imamo, ne znam, neku radionicu, da li je to medijska pismenost ili veština pregovaranja, ne znam, komunikacije, timski rad, kao šta će to meni? Sve nam to treba. Sve su to neke određene veštine koje mogu da nas odvoje od nekog drugog i koja je super stvarka za naš CV koji može da nas učini konkurentnijim. Svakako, sve je to jako bitno i zbog jačanja sebe i zbog, mislim, sutra da ništa nema od toga u smislu, ne znam, ti što kažeš, ukoliko studiraš arhitekturu, odeš na obuku medijske pismenosti, to zapravo treba tebi, jer ti ćeš osnažiti, tebi će sigurno biti bolje. Pa naravno, i plus da iz tih šablona, malo pre si rekla, iz te komfort zone, evo imamo isto jednu članicu organizacije, devojku koja je završila matematiku. Isto imala super prosek, završila devojka matematiku u roku i sve, ali nema posla. Mislim, ajde zaposliti zadnjeđu u školu da predaješ matematiku, to je skoro nemoguće bilo koji predmet. I sad ona je počela da drži časove. Možda posle ovog videa dobije posao. Počeš da radiš privatne časove, ali to je, mislim, sve je to jako sitno. I ona se nekako kroz, šta je to srodnom mom fakultetu, programiranje, počne ti prođe jedan kurs, drugi kurs i evo pre neki dan mi je prijavila se u jednoj inostranoj kompaniji samo da stažira, odnosno da volontira online i dobila je da volontira narednih 4 meseca, besplatno, po 4 sata, svakog dana po 4 sata ona će da radi za tu kompaniju, ali će da stekne takvu praksu gde će najvjerovatnije odmah posle toga da se zaposli i da ima fenomenalnu platu. Uđu da kažem, nije htjela da ostane u okviru svoje komfortne zone, ja sam završila matematiku, ja sam profesor matematike, meni to ne treba, ne, odmah idemo dalje. Ako nađem moj primarni posao, to je dobro, može sad njoj da bude primarni posao ovo drugo, ta matematika ne, ali hoću da kažem da je jako bitno, što si rekla, da izađemo iz komfortne zone i da vidimo šta to može da bude korisno za nas. Sigurno. Sad nekako kad se pogleda, dosta je tog rada kroz udruženje, nekih 15 godina udruženje postoji i sigurno ima različitih projekata i aktivnosti iz kojih si i upoznao ljude i upoznao situacije i nekako sigurno video na koji način šta sve funkcioniše. Dosta mladih ljudi je prošlo i dalje prolazi kroz organizaciju i šta je tebi možda najveći utisak, šta je mladima osim tog posla i svega toga najviše potrebno, s druge strane šta je potrebno zajednici da bi nekako funkcionisala, hajde mogu da kažem bolje, ali mogu da kažem da se nekako pospeši, malo više osnaži, da nekako bude bolja za mlade i slično. Pa sam se rekla da bude bolja za mlade. Mislim, za cijelo društvo, za cijelu zajednicu, mislim da je prioritet su na mladi, u smislu i rad sa njima. Mislim da sve ostale grane, koliko god da su bitne, mislim da je najbitnije rad sa mladima, ulaganje u njih, da im se omoguće mnoge šanse bez nekih predrasuda, bez nekog političkog zapošljavanja u smislu da li je neko za mene ili za tebe ili za trećeg, da mladi trebaju da znaju, da imaju tu sigurnost da se gleda kvalitet, a ne odanost i slično. Tako da mislim da je to stvarno trebalo da bude možda nacionalni prioritet, naš ovde lokalni prioritet, kako god, rad sa mladima. Dok kod mladi su nekako čisti. Oni jednostavno vole sve i da rade i da pomažu i da budu
deo bilo čega. Oni imaju ogromnu energiju. Šta im se ponudi, oni će biti deo toga. Ako im ponudimo neki loš sadržaj, oni jednostavno, ako ne znaju ili nemaju što drugo, bit će deo tog lošeg sadržaja. Ako mi im ponudimo kvaliteta sadržaja, oni će to da prepoznaju i bit će deo toga. Mislim, evo, pre 2 meseca je bio Ramazan, imali smo aktivnost koja se zove Ramazan je počni ti i cilj je bio, koji svake godine, pošto je to možda već 10. godina kako se organizuje ta akcija, da se svakog dana pripreme iftari za ugrožene porodice. Iftari bi se spremali u restoranu Avlija, nakon toga se distribuira do njihovih kuća, u smislu podelimo se u timove i pred iftar, možda nekih pola sata, cilj je da dobiju sve te porodice topli obrok. Sad mi ove godine smo imali negde između 400 i 500 obroka svakog dana pripremljeno i imali smo bazu volontera od negde oko 200 mladih ljudi. Mislite, 200 mladih ljudi se prijavilo da volontira bez ikakve nadoknade, bez ičega što bi tražili za uzvrat, nego eto, prijavili su se da oni nešto daju od sebe, da daju zajednici, da pomognu, bez da očekuju bilo šta da će se njima dati. Ali to je stvarno veliko, obzirom na to da je Ramazan mesec u kojem se posti, ti čitavog dana ništa ne jedeš, nekako posvećeni si tom nekom duhovnom radu i A plus što su mladi, nekako malo pre si rekla, nekako u tom stanju da misle da njima zajednica vrlo retko šta daje, da su oni uskraćeni u mnogim poljima, što i jesu, upravo su oni ti koji su došli i kažu, evo, mi ćemo da budemo na raspolaganju zajednici. Tako da, znači, imali smo nekoliko timova. Imao jedan tim koji je svakog dana, kad kažem jedan tim, to kažem tim za prikupljanje sredstava na štand. Svakog dana je malo tu od 5 do 6 sati po 2 ili 3 osobe bi dežurala na štandu i prikupljala novac. Druga ekipa bi u restoranu Avlija pakovala te iftare. Imali smo jedno 10 ili 15 ekipa koja se svakog dana menjala, gde su razvozili tu hranu do tih porodica, tako da je to bio jedan lanac koji je bio neraskidiv. Tako da mislim, ovo mi je bio od svih tih Ramazana koje smo do sad imali jedno od najlepših i najlakših, jer vi sa 200 ljudi radite neke fenomenalne akcije. Mislim, dižete revoluciju, a ne da napravite neku fenomenalnu akciju, tako da su oni bili, eto, fenomenalni saradnici i ljudi koji su poneli i izneli celu tu akciju. Mislim, eto, kad pominjamo Ramazan, ove godine je super bila i ta stvar, nekako. I nama je sad cilja, ajde da taj Ramazan ne bude samo u Novom Pazaru. Cilj nam je da bude to i možda i širom Sandžaka ili bilo gde mislimo da to može da koristi. Tako da smo imali, naravno, standardne humanitarne akcije, tipa podjela humanitarnih paketa, Prijepolje, Priboj, Brodarevo, Sjenica, Tutin, Novi Pazar, ali imali smo i super jednu akciju gde smo, obzirom da mnogo studenata studira u Beogradu, na inicijativu baš jednog volontera, kad smo napravili sastanak, jer uvek se desi na mesec, 2 napravimo jedan sastanak pred bilo koju akciju koju želimo da sprovedemo, kao ima neko predlog šta bismo mogli ove godine novo da uradimo. Onda jedan volonter je dao ideju, pa što ne bismo, obzirom da ja studiram u Beogradu, što ne bismo možda napravili podelu iftara ljudima, odnosno studentima koji studiraju u Beograd. Ali to je fenomenalno, mislim da su oni bili jako iznenađeni, jer kontam da nikad nisu imali možda takvu neku akciju u Beogradu. Eto koliko su biti mladi, oni sa svojim inovativnim idejama i predlozima su stvarno fenomenalni, meni možda to nikad ne bi palo na pamet i onda je bilo fuzon, hoćemo, definitivno to radimo i onda smo napravili plakat, bukvalno to je bilo 3 dana pred Ramazan, napravili plakat, imali zainteresovani, postavili online link, ko želi iz Beograda, studira u Beogradu u studentskim domovima, da se prijavi. Mi smo za dan se prijavilo 120 studenata. Da želi da prima iftar, da dobija iftar i sad tu nije cilj da li su to studenti koji nemaju. Ne, tamo to je nebitno, obzirom da su to sve studenti koji žive u studentskim domovima, gde menze imaju svoj tajming, kad je ručak, večera. Meni je prijatelj davno rekao, nema studenta koji ima para. Plus to, ali evo i da uzmemo to da ima, mnogo je teško obezbediti obrok
u pravo vrijeme i plus da to bude, da kažem, obrok koji je topao, da tu ima sve to kako što mi imamo u našim kućama. Da se svima svidi. Tačno, da se svima svidi i onda smo pokrenuli taj ramazanski iftare u Beogradu, bila je fenomenalna aktivnost i to isto, studenti su to jako dobro prihvatili, učestvovali, volontirali, okupljali se, imali smo tamo i zajedničke iftare sa njima, tako da je to obeležilo isto ovaj Ramazan i to je jedna od možda meni najlepših aktivnosti ikad i to nam je nekako bio pilot projekat. Da li mi možemo to uopšte da obezbedimo, da li to je izvodljivo, da li posle sutra možemo to isto raditi Novi Sad, Kragujevac, Mitrovica, gde god se možda pokaže potreba. Isto, eto, moram da kažem, zanimljiva je stvar što je nama budžet kad smo krenuli da radimo taj projekat. Mi smo imali ukupno sredstava i za Pazar i za Beograd možda za 3 dana unapred i to je to. Znači, eto, krenuli smo se... Oni perfekcioniste i oni ljudi koji sve to moraju da znaju unapred i imaju unapred bi rekli da ste ludi. Pa verujte da je baš bilo u početku frka da li možemo to da iznesemo, jer nama je na dnevnom nivou, kad bismo sad to pretvorili u novac, na dnevnom nivou bismo morali da prikupimo 1.500 eura svakog dana da bi to moglo da opstane. I onda, evo, završio se Ramazan, sve akcije su super realizovale, sve prikupilo se dovoljno novca, znači, hoću da kažem da je to bilo, eto, i pokazatelj koliko zajednica želi da podrži. Ne, mi smo verovali toj zajednici, ta zajednica to jako lijepo podržala, tako da, eto, to je super priča gde se i mladi uključuju, žele da budu deo toga, znači, hoću da kažem, oni vape da rade nešto korisno za zajednicu i oni su taj izvor, tako da, eto. To je nekako super stvar. Definitivno, mislim, nisam znala da će nam cijela ova priča otići u toku mladih ljudi, to jest da će cijel fokus da nam bude na mlade ljude, ali što ti kažeš, nekako prioritet za svaku zajednicu, ne samo za našu zajednicu, jesu zapravo ti mladi ljudi i oni su taj pokretač, a s druge strane, ukoliko nešto ne funkcioniše, onda sigurno nešto fali mladim ljudima, pa zbog toga nešto ne funkcioniše u zajednici, tako da s razlogom smo dosta pričali o njima. Pa naravno, mislim, najteže, evo, kroz nas, kad gledam iz ugla organizacije, najteže je izgraditi to poverenje. I mislim da je to, eto, mi možda neki 15 godina, koliko već postoji organizacija Svetionik, nekako najteže izgradi prvo povjerenje. Mislim da smo dugo godina gradili i da kažem delimično izgradili to povjerenje gde sad oni žele da budu deo toga, da se osjećaju sigurnim, tako da svakako nama je sad nekako cilj da možda i pomeramo, da budemo primjer i drugim organizacijama ili institucijama što je god, da za nečim što je dobro. Eto, hajde da se takmičemo nekom dobro, da radimo neke dobre stvari, evo mi ćemo raditi, hajde ko će bolje da radi te stvari. Mislim, u poslednjih nekoliko godina nekako nam je i fokus na transparentnosti. Tipa, mislim da je nemoguće imati poverenje ukoliko nisi transparentan, ukoliko smo mi zatvoreni, mi smo pripremili toliko i to je to. Ne, ja mislim da ukoliko zajednica želi da pomogne ili da donira u neku organizaciju, ona mora da ih čuje povratnu informaciju šta se to prikupilo. Tako da nekako nam je sad fokus na tome da svaku akciju koju radimo, da li je to Ramazan, da li je to kada je bilo COVID, prikupljanje sredstava, da uvek transparentno obaveštavamo zajednicu koja nas je pomogla, toliko i toliko novca je prikupljeno, toliko novca je potrošeno za te i te stvari, čak i ako je potrošeno, toliko ušta je potrošeno. Sve da postoje uvek tabela, grafikoni, zašta, gde, kako je otišla. Evo, imali smo sad za Ramazan štand u centru grada koji je svakog dana bio tu. Poslednjeg dana Ramazana smo na veliku ceradu odštampali grafikon, ušte su potrošene te pare, zašta, kod koga, čega je nabavljeno, čisto da zajednica zna u redu, mi smo njima dali, evo, kupljeno je toliko, dato je za to, želimo da ne ostane ni malo sumnje u tome, a i možda da podstaknemo druge, hajde da budemo što transparentniji, jer nema šta da krijemo. Tako to je vrlo važno, mislim, koliko god da je važan taj humanitarni rad, mislim, znam da kod nas važi ta ona rečenica, ja kad dajem, ja ne pitam, ako su za to rekli da će, onda halal bilo, znaš, ali nekako je stvarno važno ispoštovati tog donatora i taj novac koji ide na kraju krajeva i reći da si to odradio s tim novcem i vrlo je važno da generalno prije svega institucije
to sprovode, naravno i nevladni sektor. Pa mi možda treba da budemo prvi primjer u tome da ne želimo ništa niti da skrivamo, nego ajde, eto, sve transparentno, osim toga što ćemo objaviti društvenim mrežama i na svim mestima gde može i da je to adekvatno, želimo da budemo transparentni, tako da mislim da je to zaista jako bitno. Naravno, stvarno smo dosta stvari ispričali, nadam se da nešto nismo zaboravili, jer zaista mi je želja da upoznamo širu javnost sa svim aktivnostima koje se rade u jednom omladinskom udruženju, mogu slobodno da kažem omladinskom, iako u njemu, u tom udruženju ima dosta ljudi koji su od samog starta, danas imaju porodice i sad njihova djeca učestvuju u akcijama. Nekako je i dalje to prepoznatljivo kao omladinsko udruženje, a to sve želim da pričamo o tim aktivnostima da bi nekako se više u medijima pričalo o tim pozitivnim stvarima koje se realizuju u našoj zajednici, što smatram jako bitnim. Znam da nekako i Svetionik trenutno sprovodi neke akcije, to jest video spotove koji su vezani za misli pozitivno, radi pozitivno, često imaju i reklame i neki pozitivni primjeri koji su na društvenim mrežama i koji žele da skrenu pažnju i da govore o tim super stvarima, tako da iz tih razloga mi je želja da pričamo o svemu ovome. Nadam se, opet kažem, da nismo nešto zaboravili. Ja ću te samo za kraj pitati šta sljedeće planira udruženje Svetionik, što bi trebalo javnost da zna. Pa mislim, imamo puno nekih stvari koje radimo, puno aktivnosti, puno akcija. Trenutno evo je aktuelno Kurban Bajram dolazi. Cilj nam je da imamo akciju koja se zove Doniraj kurban, gdje ljudi mogu donirati kod nas, u smislu kupiti kurban, gdje ćemo mi posle to kurbansko meso proslediti porodicama, odnosno osobama koje su u potrebi. Od toga i nekako nama je sad nekako plan da ne budemo samo lokalni, u smislu samo u Novom Pazaru, nego naš prioritet i cilj je da sad u narednom periodu imamo predstavnike i u Tutinu, i u Sjenici, i u Prijepolju, Priboju i šire, bilo gdje mislimo da možemo, imamo kapacitete ili postoje ljudi, obzirom da eto, malo pre smo govorili da imamo puno tih studenata, sad mnogi od tih studenata su se vratili svojim kućama u Prijepolju, u Sjenici, u Tutinu i nekako sad oni nas pokreću, iako mi možda ne bismo htjeli, oni nas pokreću, pa što ne bismo, jer su navikli da rade te stvari u Novom Pazaru i sad kao evo, pa ja sam u Prijepolju, što to ne bismo ovdje, pa ajde tu ćemo, isto tako i Sjenicu, Tutini, slično, tako da nekako cilj nam je da budemo otvoreni prema svima i evo baš smo danas smo se dogovorili gde ćemo sve, možda na primjer donirati za Kurban Bajram, od toga da ćemo pored Sandžaka da odemo i do Niša i do Beograda ili okolnih mesta gdje mislimo da ima potreba za time, tako da mislim javnost isto može da se upozna sa našim radom na našem sajtu svetionik.rs, tu uvijek mogu i donirati ili se prijaviti za neku akciju, za neki edukativni program, naravno tu je Facebook, Instagram stranica, tako da to nam je nekako cilj da eto, možda budemo više prisutni, ne samo u Novom Pazaru, jer kad se kaže Sandžak, ljudi uvijek je fokus nekako Novi Pazar. Nama je se cilj da taj fokus se nekako ravnomerno ili proporcionalno raširi i u ostale gradove u Sandžaku, što da nekasnije možda i šire. Hvala ti, Mirza. Mislim, nekako, ko što rekao, dosta smo pričali o mladim ljudima, što mi je jako drago. I meni, mislim da je to nekako i prioritet nama lično je stvarno, nama jeste, ali eto, mislim da treba i da je cijeloj zajednici. Sigurno. I ostavila sam taj neki prostor i tebi i da pričaš i da upoznaš javnost sa svim tim radovima i aktivnostima namerno. Nisam previše se uplitala i ubacivala jer nekako stvarno mi je želja da se što više priča o svim tim stvarima kako bi stvarno zaživelo to pozitivno i kako bi se što više mladih ljudi uključili i aktiviralo za svoju zajednicu. Hvala još jednom. Hvala tebi na pozivu. Želim vam uspešne buduće aktivnosti i da super prođe i akcija sa Bajramom, ali i sve sljedeće akcije. Hvala puno. Hvala i tebi, Mirza. Hvala naravno i svima vama koji ste nas pratili i večeras. Budite uz nas, pratite nas i na sajtu taktinfo.rs
i naravno budite u taktu.